S obzirom na to da je cijelu zapadnu Srbiju okovao sneg, a da su brojne voćne vrste u punom cvatu, pitamo se šta kažu voćari. Naša Milena Sokić nalazi se u jednom zasadu šljive od 15 hektara u selu Kačulice. Milena, dobro jutro još jednom. Izvoli, slušamo te. Dobro jutro ponovo, Anđela Miloše iz zapadne Srbije. Ja se nalazim, kao što ste rekli, u podjeličkom selu Kačulice i ovde je prava mećava, verovali ne ili ne, sneg je i do 30 centimetara. Inače, ja ovog jutra razgovaram sa voćarom Veselinom Vujevićem, koji će nam reći koliko je ovaj sneg uticao i kakve probleme stvorio. Najpre mi samo recite koliko u ovom zasadu imate stabala šljive. Pa imamo ovde, imamo nešto pod zakupom, ima to sve ukupno oko 20.000 sadnica. Evo, pogledajte, vidite kako je to, znači jutros čist led, znači sve, evo, zaleđeno. I za ovoga nema ništa da ostane. Znači. Mi smo jutros pričali da meštani ne pamte da je pao ovoliki sneg u ovom periodu godine. Pa ne pamte sigurno, ja sam mlad, ali ovi stari ne pamte da ovo mesecu dešavalo se padne, ali da ovoliko padne pod ovim ledom i ovo sve, to je katastrofa, vidite se, 100% led. Šta kažu iskusniji voćari, vaše kolege ovog jutra? Malo pre ste mi rekli da ste kontaktirali sa njima. Šta vam kažu? Pa ništa, gotovo je to sa tim. Nema. Kraj. Gotovo, nema tu spasa. Do sledeće godine nema cveta. Koliko je ovo možda uticalo na sledeću godinu, ako zaista ne bude rod? Pa mislim da za sledeću ne verujem da će da utiče, ali za ovu je kraj. To je to. Mislite da neće biti šljivovica? Teško. Nema, nema. Teško, nema šanse. Evo vidite, led 100%, nema šanse. Gotovo. I ovi mraze i minus 500 javljaju, to je kraj. Šta je sa kajsijom? Vi imate zasade i kajsije, i jabuke, trešnje. Šta je sa njima? Kajsija je već završila. Ona je završila i pre ovog snega. Šta je sa trešnjom? Pa isto, isto na sad završava to od ovih mrazeva, što javljaju sutra, preko sutra i od ovog leda. Ovaj led, katastrofa. U vašem iskustvu, koje će voće zapravo biti spašeno? Da li su jabuke? Jabuke, koliko znam, nisu cvetale. Pa mi nemamo jabuku, ali možda će da bude spašena. Možda nije cvetala još, nije izašla. Jabuke će biti, verovatno. Najavili su i mrazeve narednih dana? Najavili su. Dodatno, taman da završi sve, da očisti, da i list skine. Gotovo. Veseline, hvala što ste izdvojili vreme za gledaoce jutra na Prvoj televiziji. Anđela Miloš, eto, videli ste kakva je situacija. Ja sam pre ovog uključenja kontaktirala i nadležne, odnosno stručnjake iz Instituta za voćarstvo u Čačku, koji su mi rekli da je ovaj sneg trenutno mehanički, ali problem će biti ukoliko se ostvare prognoze najavljenih mrazeva za naredne dane. Pa ostaje da vidimo. Toliko za ovo javljanje iz Kačulica. Ostaje da pratimo. Milena, izveštavaj nas i narednih dana kakva je situacija. Hvala mnogo i tebi i sagovorniku.